Pozdrav ljudi, Crvena zvezda, Trabzonspor, 2-1, teška utakmica, zaista u jednoj izjednačenoj grupi, možemo slobodno da kažemo, četiri tima sličnog kvaliteta, na kraju, bukvalno u zadnjem kolu će sve biti rešeno. Zvezda je danas imala izuzetno jakog protivnika pored sebe, ali odigrala dobro, disciplinovano, iskoristila svoje prilike i dala svoj maksimum. Sada ćemo da vidimo šta očekuje crveno-bele u poslednjem kolu, da li mogu ovu izrazito tešku sezonu da pretvore u uspešnu, odnosno da izađu iz grupe kada su ih apsolutno svi otpisali, vidjet ćemo. Idemo da pogledamo formaciju, malo da se dotaknemo utakmice i da prokomentarišemo šta je to najzanimljivije bilo na ovom meču. Ukoliko ste novi, moje ime je Marko, kanal Football Star, glavna tema srpski futbal, pratit ćemo i u svetsko prvenstvo u Kataru, bit će puno sadržaja, ukoliko vam je to sve zanimljivo, kliknite subscribe kako biste postali deo ove priče. Ajmo da pogledamo za koga se odlučio Milojević, bez nekih posebnih iznenađenja, Bor je na golu, Dragović, Milunović u centru, Rodić levo, Eraković desno. Ono što se meni sviđa kod Erakovića, za razliku od Erakovića kod Dekija Stankovića, on ovdje igra ravnopravno kao i Rodić, ide dosta napred, otvara se, ubacuje se. Danas su oni Bukari imali mnogo više prostora, odnosno mnogo više lopte, mislim da je to pravilnije rečeno, nego što je to bilo slučaj sa levim bokom. Vidjet ćete da, u stvari i vidite da je Mitrović dosta slabije ocenjen. Ako pogledamo Stefan Mitrović 6,4, ali ajde, doći ćemo do njega. Srnić 6,6, Kanga 7,7. Ajmo da pogledamo učinak pre svega Gejlora Kange. 44 pasa, 83% je bilo tačnih. 5 ključnih pasova, ovo je fantastično, zaista, 5 je imao ovih ubačaja. Kada su pitanje ubačaji, ovde sam imao malo dileme zašto se to radi. U startu je Crvena zvezda krenula da ubacuje loptu po zemlji, odnosno da vraća povratne pasove. Dva puta je Kata imao priliku da šutne, nije uspeo u ta prva dva pokušaja. Kasnije, pogotovo u drugom poluvremenu, evo, Kanga pogotovo, krenuo da gađa Pešića, što dosta loše funkcioniše. Pešić u vazduhu je dosta slab, zna loše da proceni let lopte, jako teško izlazi na kraj sa svojim čuvarima i gotovo da ni jedan od tih centar šuteva nisu bili gotovo ni upotrebljivi. Što se tiče ostatka statistike, 8,7 duge lopte, od 8,7 tačnih dugih lopti, ovo je jako bitno, jer to je Kanga. Ako ćemo da pričamo o njemu, on je taj koji bira da li će Bukari ili Mitrović da igraju, odnosno koja strana će da igra uz pomoć Srnića ili Kateja, koji se danas dosta vraćao. Te duge lopte idu najčešće kad se menja pravac, odnosno kad se menja strana, i on to radi dosta dobro. Ajde kažemo da je dosta često se Srnić vraćao nazad, skupljao loptu, ali da je povremeno čak i Katej znao da se vrati, pa je taktika doslovci izgledala ovako. Katej se dosta vraćao po loptu, vidjet ćemo posle da je on dosta dobro ocenjen, ne samo zbog postignutog sjajnog gola, nego i zbog dosta drugih statistike. Dueli na zemlji, 6 je dobio od 11, ovo je sasvim solidno, 6 faula, 4 puta je bio fauliran, 2 intervencije, 1 klizavanje, dobra zaista statistika Kange. Ako pogledamo ostatak ekipe, kažem, Srnić, ok, on je trčao, radio je svoje, videlo se da njemu ta pozicija nije toliko prirodna, mnogo bolje to radi sa nogom, nema priče. Bukari, Kataj, Mitrović, moramo kažemo svi dosta dobri. Mitrović imao manje lopte, pred kraj se malo istrošio, nije bilo ovo njegovo veče. Sa druge strane, ako pogledamo Bukarija, pa mislim da možete se složiti sa mnom, ok, osmica, mislim da je obe asistencije su njegove, ali dosta se gubio, imao je loše prijeme, loše, videli smo onda Katim govori daj mi loptu, dosta je lošu selekciju poteza imao, ali ono kad je bilo najbitnije, odradio je dobar posao, kažem, dve asistencije, odlična ona lopta, iskoristio brzinu, vratio Pešiću, koji eto napokon postiže pogodak. Na kraju da kažemo i Pešić 7-0, 7 ocena. Ono što je dobro kod tog gola, uspeo je da pobegne svom napadaču. I pazite sada, Pešić već koliko utakmica u Evropi konstantno ulazi sam u duel. Vidimo li smo, žali se da ga ovaj vuče. Sam ulaziš u duel, sam se gradiš i ne uspevaš ništa da uradiš. Evo sada jednom nije ulazio u duel. Doduše, tako je bio lepo konfigurisan napad. Lepo je išlo od Kataja, ona brza lopta, napokon brza lopta. To je danas Zvezdi falilo, dosta sporo se igralo. Brza lopta, Bukari prolazi i daje u prostor kada Pešić beži od svog napadača. Znači, bukvalno pobegao mu je, ostao sam, postigao pogodak. Možda pitanje za Milojevića, da li Pešić
treba da igra u Evropi tog napadača? Da li treba da bude taj koji će non stop da se gradi? To je moje pitanje, ne znam koliko je to dobro. Imali smo još jednu situaciju, u prvom poluvremenu je čak i sam komentator pričao kako Kanga gubi nekoliko lopti, kako to nije dobro. Da, naravno da to nije dobro, ali ono što je bilo upečatljivo u prvom poluvremenu, Turci su se odlično branili, dobro su markirali prostor, pogotovo ispred svog gola. Zvezda ništa nije mogla da uradi na 30 metara od protivničkog gola. Jednostavno i Kanga kada bi krenuo sa loptom, 2-3 igrača, Turska bi bila oko njega, nigde ni jednog crveno-belog igrača. Jednostavno, u tim situacijama on mora da rizikuje, mora da pokušava nešto da čeka i naravno da je tu podložan gubitku lopte. Znate da ja Kangu znam da iskritikujem upravo za te stvari. Danas je bio dobar, imao je neke izgubljene lopte, ali danas je bio sjajan, nije gubio ono što je moglo da se izgubi. Napravio je taj faul kod gola koji su postigli Turci iz slobodnog udarca, pogodila je lopta Mitrovića. Mislim da Mitrović mora da uči kako se skače u živom zidu, jer ako lopta prođe kroz živi zid, onda je tu neko kriv, nema tu reči za Borjana. Čak i da ga nije dirala, a da je gol, kada prođe lopta kroz živi zid je kriv. Ali šta hoću da kažem, Kati je tu napravio faul, ali ono je bilo žar borbe, sa dva igrača se borio, nema priče o njemu da je napravio neku grešku. Kažem, ovo je meni dosta kritično upravo oko Pešića. Da li izlazi, da se gradi, da igra sa Katajem, danas je to solidno radio, ali videli smo da iz toga ne proizlazi ništa. Da li da se krenu ti ubačaju u centar, da se Pešić možda vrati u centar, da se pokuša nešto više na tu loptu odradi, ne znam, nije to sad ni tako lako odraditi. Ajmo da pogledamo još šta imamo da kažemo što se tiče statistike. Turci su bili zaista sjajni, imali su loptu, pogotovo nakon tog gola Crvene zvezde, 62% loptina prema 38, u drugom poluvremenu 64-36, treba uzeti u obzir da je Zvezda napala na početku drugog poluvremena, krenula na sve ili ništa. Videli smo da Mitrović napravio neke sjajne izmene. Ja volim kada trener već od 60. minuta kreće na sve ili ništa. Imali smo situaciju prošle sezone i kod oba večita rivala da čekaju 80. minut da krenu na sve ili ništa. 60. minut, igrati samo pobeda, ubacuj sve što imaš, pa šta Bog da, izgubi, bolje izgubi 3-1 nego da od 85. minuta kreneš da napadneš. Sjajno ubacio Ivanića umjesto Srnića, bukvalno igrao je bez zadnjeg veznog. Kanga je bio najdefanzivniji, što naravno jasno vam je da nije dosta dobro, kocka mu se isplatila. I na kraju pogledajte samo još jedan bitan podatak, drugo poluvreme 64% lopte, 6 šuteva, samo jedan u okvir gola. Zvezda 7-2 iz 36, mnogo konkretnija. U prvom poluvremenu, pogledajte, Turci dosta boli. Borjan jedno 2-3 puta vadio kestenje, na kraju 7,3 sa primljenim golom, odlična ocena. Da sumiramo rezultat, Ferencvaroš 10, Monako 7, Trabzon 6, Crvena zvezda 6. Zvezda protiv Monaka, minimum bod, pa da se nada pobedi Ferencvaroša, ili prosto da ideš, da dobiješ taj Monako, za sve se pitaš i to je to. Pokušaš da uradiš šta je do tebe, pa da vidimo šta će biti. Čisto za vas koji ne znate, Ferencvaroš, Monako 1-1. Zvezda ima sve u svojim nogama, neka pokuša da ovu jednu solidnu sezonu pretvori u odličnu. Dva poraza na početku, sada se vraća i mislim da u ovoj veoma, veoma izjednačenoj grupi Zvezda ima svoje šanse. Vi vaše mišljenje ostavite u komentaru, pa se vidimo. Pozdrav ljudi!